pametni ste dečki, ne? Nismo. Pa da, razmislite malo. Ako ja zaradim na turistima, pa svi vi dobijete cugu u pola cijene, ha? Svaka čast, Terezice, to je u redu, ali svejedno će dobiti malo pogubic. A to je isto tradicija ovdje. Dobro, ako smo se dogovorili, onda mi možete malo pomoći. Trebam dobrovoljca, ko će mi okrećit gostionicu, ha? Ko se javlja? Nego, ko će zabiti prvi gol? Ja sam se kladio na onog malog iz... Da, to sam i mislila, da. Pazi, on je... Dečki, zeleno je. Zeleno, ajmo ljudi. Ma ti to ima, da se snima.